Sarajevo je slučajno na redu da bude domaćin, ja ću sigurno ove godine doći u zvaničnu posetu Sarajevu. Dakle, ovde smo, čini mi se, povezani sa biznis liderima, pošto se iz njihovih diskusija i razgovora čulo koje političke probleme imaju i koje probleme zbog loših ili boljih odnosa između država imaju, pa smo morali da se izjasnimo svako kako se gledava tu situaciju. Bilo je euroskepticizma kod nekih predsednika koji su čak dobili aplauz. Zbog toga moja diskusija je bila na nivou, na temelju zvanične srpske politike, na temelju i mog rasuđivanja, to je da mi bolju organizaciju od Evropske unije nemamo, da postoji evidentna kriza Evropske unije, počela još krizom proširenja, a da se proširila nakon toga i na odnose između samih članica, na shvatanju šta je Evropska unija, da li je to nadnacionalna država, skup država. Došli smo u situaciju da države ponekad kad žele da zaprete Evropi, kažu organizirat ćemo referendum za izlazak. Neki se tome raduju, ja se ne radujem krizi u Evropskoj uniji, pošto ne znam kako će posle toga ići i na šta bi ličila Evropa, kako bismo se vezivali za druga tržišta koja su nam i sada dostupna, ali onako državi koja radi kvalitetno, koja ima svoje uređenje u skladu sa evropskim zakonodavstvom. Ukazao sam na neke probleme koje međusobno smo stvorili, na potrebu da razgovaramo otvoreno, da i predsednici vlada se uključe u ovakvu vrstu razgovora, da sprovedemo sve što dogovorimo, da razgovaramo otvoreno o problemima i da vidimo da li je to što neko uđe u Evropsku uniju dovoljan znak da posle toga ne obraća pažnju na one koji bi da uđu ili da ih sprečava ili da ih zaustavlja. Što se Srbije tiče, žela bi da povuče za sobom sve ostale države iz bivše Jugoslavije koje nisu članice Evropske unije, da ne mora da ih čeka, može da im pomogne da stignu na nivo na kome smo sada. Brine nas za ostajanje u razgovorima sa Makedonijom, sa Bosnom i Hercegovinom. Rekao sam da ne želimo da budemo u NATO, pošto ne želimo nikada više da ratujemo. Nisam siguran da su članice NATO ili nekog drugog vojnog saveza ubeđene da neće ratovati. Dakle, ovo su bili otvoreni razgovori. Sutra ćemo verovatno još otvorenije razgovarati kada nas ne budu biznismeni slušati. Po mnogo čemu, Slovenija nije sebični član Evropske unije. Slovenija želi da pomogne ostalima, Srbiji pre svega, pošto evo, otkako smo u mandatu i on nije nijedan spor, nijednu nesuglasicu Slovenija i Srbija nisu imali, niti će više imati bez obzira na to ko to u ime država čini, što nije slučaj sa ostalim državama. Predsednik Slovenije bezmalo slično kao i mi u Srbiji sagledava situaciju u Evropskoj uniji, bujanje ultranacionalizma u nekim državama, komentarisali smo rezultate izbora u Austriji gde u stvari ne znate šta je pobedilo, uskoro će biti izbor u Francuskoj, Britanija ima referendum o tome hoće li njeni građani da Britanija ostane ili ne u Evropskoj uniji, razgovarali šta možemo da učinimo da eventualno nekakvo loše stanje u Evropskoj uniji se ne prenese na zemlje Balkana, da mi ostanemo ovako složni, barem koliko smo i do sada, bez obzira na to šta, kako se između sebe ponašati članice Evropske unije, saglasili se da su osovina Evropske unije Francuska i Nemačka i da od njihovih odnosa sve zavisi, govorili o tome šta kad krene novi talas migranata, kako, koliko. Iskoristili smo vreme za ozbiljni razgovor.